Ramsey. Motaj. Šta motaj? A motaj buhte. Gdje nam motam bre, treba pravo da idem bre. A ti hoćeš da, aha, bravo, ono čupio. A, pa dobro kaže. A tu mi lakše. Dobro, nisam znao. Gledam šta motaj, reku u pičku, ne vidim auto. Gledam gdje otišao si već. Jednostavnije mi ovako. Čuprijam u tamantu. Da.